Pa ja sam to već jasno i glasno rekao, neko namjerno želi da pobjegne od ljudi, mora doći u Mostar, šta je problem, ko se skriva od njih, stari ljudi. Bravo, Franko. Sada molim te, ja se im kureći. Naš šest članova komisije, ne treba mu, koji smo bili, znaš dobro, spisak ima u parlamentu, ima ovdje, neće nas ući. Poruči mu ovako. Provalci. Ako nas ne pusti, provalci, ovo ne ću. I najgore, ja se najgore je što neće se moći raditi. Nema tu, to više. Neće se moći raditi. Ovo ne, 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 ov